jezero Nade. Tu volim da dolazim. Čovjek gleda u vodu, sluša ptice, gleda šumu, gleda grad u daljini. Puno inspiracije čovjek ovdje može da dobije. Ideje dolaze, naravno da dolaze. Ovo je moj kraj i ovdje ja svako jutro negdje oko, boga mi, 6 ujutru šetam sa svojom kucom Alenom, pošto sam ranoranilac. I mnogo, mnogo ideja mi se stvorilo upravo ovdje šetajući i razmišljajući. I onda samo se popim gore, sedem za klavir i napišem neku novu pesmu. Uživancije! Šta se dešava sa tremom? Pa, za sad treme nema. U stvari, ima ona pozitivna trema, onako, koja ne parališe, hvala Bogu. Dobro, ja se nadam da će tako da ostane do 26. Ali ja sve negdje imam poverenje u tebe da kad dođe taj trenutak da će prosto sve da ti se sabije u taj jedan sekund pred izlazak na biru i da ćeš da zasinjaš. Ovo je pesma koju ja već nekoliko mjeseci prebiram po klaviru. Ona je postojala u formi klavir i glas bez teksta. Samo hrabro, Simba. No pressure uopšte. Da. Ja sam od samog početka htjela da izvođač moje pesme bude nepoznat, jer strašno volim izazove. U principu, ja sam prošla prilično trnovit put, dok nisam došla do Danice. Naša ljubav zarazna. Bravo. Tako je potpuno me oduvala i mislim super, ja sam jako zadovoljna Danicom i mislim da se polako sve kockice usred ovog velikog pritiska sklapaju da to bude jedan jako lep i efektan ljubak nastup. Matina pesma je u stilu muzike koju volimo i koju već sviramo, tako da je to bio neki sled okolnosti logičan. Volimo muziku 60-ih i 70-ih godina zato što tad je sve rečeno. Posle toga se ništa pametno nije desilo u muzici. Čekam da se pojave ovi članovi grupe Breeze. Oni sad dolaze da krenemo da razgovaramo na temu kakav tekst, jer ja nemam tekst. Ili tararim dedu da pa pa, opet je kraj jedan. Tararidi dedu da da ta, opet jedan. Bilo je tu raznih ideja i Roman i ja smo dugo pričali, međutim, zapravo sam se vratila onome što je bila prva ideja u mojoj glavi, a to je bilo da napišem jednu baladu, jer su balade nešto što ja najviše privatno volim i da pevam i da komponujem. I zapravo je balada idealna muzička forma u kojoj mogu, znači, i muzički i emotivno potpuno se da se izrazim. Puno strasti, puno ljubavi, puno emocija, negde i puno tuge, ali na kraju ipak postoji to neko svetlo na kraju tunela i mi uvek idemo dalje i uvek pobeđujemo. Verim kao hiljadu žena, njemu sam lepa ko stena. Kao da krili znam da sve u redu, čovek je čarovan. Ako me Što imamo danas gudače? Sve je knap, imamo sve dan za danom. Gudače je napisao gudački aranžman kao i duvački, fenomenalni Antigelo, tako da sad sam ga čula prvi put i jako se radujem, mnogo mi se sviđa i baš sam pe, zadovoljna sam, da oni to super sviraju i to je to. Znači, nema nejasnoće. Sviđa mi se ova verzija, tako da izgleda ćemo ipak sviđati. Ajmo onda, što čistije i to je to. Sad imam vas, Se tu nešto radi. Evo, na tempo to je malo da dignemo za trajanje 3:03. Ali ajde, neće to ni da puste ni sekundu. Da, pa to, pustit ćemo jedan strečnuti. Taj duh 70-ih je vrcu iz svakog takta. I od mene mi je bilo jasno kako to treba da se uradi. I da zaista ja stvarno ne znam ko bi to drugi mogao ovdje uraditi osim nas. Poznat mi je ovaj Ajde, radite samo da... Dobro, dođite nam opet. Hvala da posjeti pa razrežemo.
Češu. Ćao, ćao. Vidimo se, prijatno. A evo nas u studiju 6 Radio Beograda, gde smo okupili naše najbolje muzičare koji su svojim divnim sviranjem i umećem uspeli da dočaraju jednu holivudsku atmosferu ove pesmi. Sve se polako sklapa i sada smo ovde, uživamo u muziciranju i u druženju. Moj najbliži saradnik, muzički producent i čovek čije znanje i talent oplemenjuju moju muziku poslednjih 15 godina, Roman Goršek. Zar nismo rekli da ja pevam pesmu? To ne bi bilo dobro. Da. Super! S Bogom tugo i zdravom osmehom moj, sreća s njim se doselila. Ako se pitate zašto je kompozitor ovako propao, ima podešnjake do poda i osedeo je, to je zato što smo stigli do kraja ovog puta. Trenutno se pesma Čaroban miksa i to je ovaj finalna stvar koju radimo, posle još ide samo mastering i gotovi smo u principu, mislim da smo svi dali sve od sebe, pa nadamo se lepom rezultatu. Naša ljubav je zarazna, još samo isto. Jer ona već je ona... Isto na vreju. Isto na vreju, ono našo melodu 22. Što se tiče dalje grada na pesmi, ostao je još mastering koji će se raditi, mi sarađujemo sa Stelem studijom u Njujorku koji radi nama sve masterizuje pesme. To je kao neki finalni dodir produkcijski koji onako malo ulepšava sve to i prilagođava je i emitovanju i na TV-u i uopšte na medijima. Dobro, hvala vam najlepše na poseti. Mi sada moramo da se vratimo našem miksu i vidimo se, nadam se, u Dizeldorfu. Doviđenja. Ćao.